Matoro i Tomić. Matora, dobrodošla. Zdravo, prvi drugari. Prvi put u našoj radio stanici. Tako je, evo za toplu dobrodošlicu. Evo, volimo. To vam je poslala Žabica uz lakove podrške, zahvalnosti. Hvala puno. Šalim se. Naravno, meni je danas Milane jako bitan ovaj datum. Tako da, eto, i kafić Šteta vam šalje isto. I prvi put sam ovdje kod vas. Znaš koja je fora u Šteti kad je već pomenula Matora? Kad ulazi u Štetu, kaže selo, mi si stigo Elvis Presley. Tako je, istina živa. Pa Matora, kako si ti nama? Kako podnosiš ove snežne dane u Zadruzi, u Beloj kući? Šta se to novo dešava? Šta je to novo kod tebe? Zbog čega taj datum? Ti baš voliš da daješ na značaju raznim datumima. Svi se sećamo tog 28. Šta, reci mi, Jovana, šta se dešava kod tebe, Matora? Pa danas mi je taj datum jako bitan. Moja omljena knjiga je Mali princ. I tek sam ovdje u Zadruzi ukapirala šta je htjela onda kaže. Da se dobro ne može vidjeti očima, nego samo srcem. Tako da to slavim. Mada, Milane, moram da ti priznam da je dosta životinja prodefilovala kroz moj život. Žabica, brkatih mangulica, letećih čivavica, rumunskih činčilica. Red je došao i da se ja malo opustim i zasladim. Uz palačinkica. Palačinkica, tako je. Tako je, sad tu naša palačinkica. Tako je, sa puno nutelice. Ali, do duše, malo fali uvek lešnika i plazme, ali to uvek malo sreću kvari, ali je dobro. Tako da, Milane, danas slavimo... I zato što sam prvi put ovdje i s vama, imam svašta podelim sa vama. Lepo. Malo pre sam vidjela dva pingvina, žickaju za čaj. Tako da, eto. Matara, kod je progutala neku zezalicu, tako nam je nešto i trebalo malo da nas... Da, malo da podigne atmosferu našoj radio stanici, našoj amneziji ovdje i da nam razotkrije neke tajne, neke priče. Neke pikančerije. Čak i pisala kolumnu za skandal, pa će nam ispričati o tome šta je ona to tačno time htjela da kaže. Znamo, Matora je poznata po tome da ne oddaje tajne, ali Matora, ovdje ćeš morati nešto i da priznaš i da kažeš. Imam za vas još jednu pikanteriju koju, naravno da ja tu noćna kamera je upaljena kod mene uvek. Tako da je... Iako su čepovi ušima, oči vide sve, tako je dobro. Tako je, tako da ne znam kako bi nazvala... Prvo da se zahvalim što sam dobila priliku da vam pročitam. Nekome se nije svidelo, ali Bože moj, nisam ja Nutella pa da se sviđam svima. Tako je, tako je. Tako da, bit će naravno novi kolumnica. Volila bi da sarađujem sa tobom, Milane, tebi se svidelo. Hvala što su mi pružili tu priliku. Eto, dobili smo poklon, onako lepo uravnjen taj članak. Ali eto, ja vam ne bi pričala puno o tome, ako želite mogu. Matora, zapamti gdje si stala, javljujem iz redakcije da imamo jedno uključenje, pa da ne čeka naš slušalac puno, da vidimo ko je to s nama sada na liniji. Halo, halo, da li se čujemo? Halo, vozdra. Halo, vozdra. Radio amnezija, da. Zdravo, momci, ostaću, neću reći kako se zove, želim da pozdravim Matoru. Želim da pozdravim Sanju. Sanja zna koje poznaće mi glas. Sanja, čekam te, ali čekam i Matoru. Svaka čast, Matora, što si mi je sačuvala, što si se potrudila da je ne fali ništa tokom njenog boravka u Zadruzi. Kad izađete, obe vas vodim na večeru u Sanji nominjeni restoran. Matora, ništa ne brini, nećeš biti zapostavljena jer i ja imam srce za vas obe. Tako da obe znate ko sam i šta sam, ali ne bih voleo da otkriva svoje ime. A svi koji možda nisu sigurni ko sam mogu da pogledaju iznad Sanjinog kreveta. I znači toliko za sada. Pozdrava. Pošaljete poruku za Sanju ili to će biti ... Samo ću reći Sanja, ti znaš. Prekinu se vas. Da li ovo zverka? Pa, meni je ova asocijacija vuče za to. Moguće da je ta zverka, piše neka imena iza Sanjine glave. Bože, žabe, zveri. Ima i ona zverki, pandi, ima svašta. Jedino muško ime, mislim, zverka. A pozdravam, ljubi brat, hvala puno. Sanjin omiljeni restoran, svi dobro znamo da je to Franš. Dobro. Tako da, eto. Nije Franš. Možete da ovo Sanji deša? Sramota, nije Franš. Pa fino je delovo kao onako dobronamerno. Tebi se čak i zahvalio što održavaš Sanju. Svi dajde najlepše pečenje. Održavam, redovno servisiram, sve u redu. Donji trap, donji trap.
kupam na dva bara gume, redovno, sve redovno. Reglaža redovno. Sada ide ovo, kako se zove, antifriz. Eto, to je stavljeno, sve u bulu radi. Da li tvoj friz možemo nazvati antifriz? Ne, ne, ovo sam pokupila, moja frizura će vam u stvari najaviti tu temu, a to je jazbavac. Verujte mi, u kući imamo pravog jazbavca. Dobro, o kome se radi? Bukvalno, kako vam kažem, jazbavac baca tako svoju glavu iz njegove jazbine, onako u izvidnicu, kao kad je... E, tako, gospodin Bane Čolak. A, naš muzički urednik, dobro. Tako, vaš muzički urednik. Baco je on što šta ovde. Baco je, tako, ali često baca i pogled iz jazbine. Dobro. On gleda, ali nešto mu glava ne ide baš ka mom ćošku. To vajda zato što mu je ova... Posledica od udesa. Posledica od dragice. Ne može da centrira. Ne može da centrira. Da mora na centriranje trapa da ide kod Nadežde. Čula sam da to odlično radi. Odlično, každa je Nadica odlična za centriranje. Da, da, centriranje trapa. Kaže servis taj veliki da odlično radi. I mali. E, i mali, eto. Vidiš? Tako da imamo tu, dešava se da jazbavac u svojoj jazbini pogleda, ne vidi dobro, naravno. Međutim, ne... A u kom vremenskom periodu to? Pa to je, iskreno kažem, vi mislite da svi svetlo se gasa u pola pet, međutim, verujte mi, oni čekaju trenutak, prvo šuškaju, pričaju, naravno, tu bude malo smeha. Nadežda ode kao da ispuši cigaru, poslednji uđe u orman i tog tipa da mi vidimo da ona spava. Ali onda se dešava položaj fetusa. Ne znam da li vam je to poznato. To je nova, ja moram priznati, bila sam u mnogo realitija i stvarno sam bila... To banana poza. Da, mogu ti reći da je to poza za guljenje banana odlična. Tako da, Nadežda, to je poza koju bi mogli dosta ljudi da se, što se tiče organ planine, pozabave. To je tačno, se ne vidi u ravni bude telo i ne može se primijetiti organ planina. Nego ti misliš lepo tu, Bane, na leđima, spava u svojoj jazbini, ništa nema, nešto onako se tu vidi. To je položaj fetusa, dakle svi znamo kako je to. Pokret ruku ne može se videti, ne odskače ništa. To se profesionalno radi, profesionalno guli, ljušti. Opa, Bane. Znači, bilo je guljenja, ljuštenja. Jeste, i moram priznati da... Vrednoća ispod Jorgana. Sinoć je žurka bila, ne znam što je bilo, videla sam da vas Nadežda je zvala gospodina Baneta par puta na pljugu. Bane je nešto bio, da li je bio nervozan, da li je gubio na kocki, nešto. Ja sam im obećala ananas, možda nije bilo ananasa, pa zbog toga. Ali u svakom slučaju, eto, položaj fetusa i Bane u svojoj jazbini je redovno od pola šest do, verujte mi, pola devet ujutru. A da li si još neke položaje zanimljive propratila jutros, na primjer, kod Jacksonov kreveta? Eto, da, da, da. Tu se drmalo, treslo, sve vrvelo. Da. Čak i Zorana prešla da spava kod Andrijane, kao bolela je glava, kao nije mogla, falio je kao zagrlje i hladno je kao bilo. Jeste, hladno je bilo zato što je sva toplota bila u desnom, u krevetu sa njene leve strane, kod Jacksona je gorelo jutro. Jeste. Svi zadrugari su kao koale virili. Kao koale! Moram priznati da ja imala sam ona, znate, čuli ste sada, pored amnezije, virus je otišao, ali amnezija i ovaj... Amnezija će tu biti do kraja. Afekat, tako, to su redovne bolesti. Došlo je i do izrazitog gušenja pojedinih ukućena i mene je zahvatilo. To sinoć sam imala izuzetno gušenje. Mislim da su se gušili ni dvoje. Gušenje je bilo i ja sam otišla do Sanjinog kreveta da joj kažem par leči. Međutim, čulo se je nešto... Neki čudan zvuk. Ja sam rekla, Sanja, šta se to dešava? Možda da antibiotike. E, tako je. Možda da ovih vitamina što smo dobili. Pa možda se predozirali. Moguće da je ta, što si ti rekao, borovitaminoza. A, vitaminoza. Ali tu je bilo, ne znam šta se tu sve izdešavalo, ali bilo je vrelo. A dok je vruće, dok je vrelo, kako kaže Nena naša, pokojna. Tako da, svašta je tu bilo, nisam puno zagledala. Sevnula je bela ajkula u jednom trenutku. Mića se nakašljao, otišao je do toaleta da izbaci svoje izlučevine. Matara, našim slušalcima i ja i gledalcima nijesno, šta je to bela ajkula? Malo nam to definiši. Pa to su ti, kako da ti, kako da vam objasnim, da li si nekad video ajkulu u životu? Dobro. E, ovo je bele boje i malo je obla, znaš. I to u jednom trenutku Jorgan je slučajno sklizno i vidjela se Jacksonova bela ajkula. A, to sam mislila. Sad nam je jasnije. Moram da vam kažem, što se tiče kolumne, imamo još jednu zanimljivu, ne znam da li ste čuli, ima ovde redovno servisiranje pored trapova i svega toga. Naš Filip redovno rilja bašte, naših ukućanke, pardon. Tako da ja sam to pisala, moram da odam počast mojoj kolumni, tako da... Znate kako, on rilja, okopava, brine, seje,
nema šta ne radi. Žanje. Sve radi, međutim, neke baštice su tu malo zapostavljene, zataškane, ali mislim da se neke baštice redovno okopavaju. Misliš da je korov nikao? Tako je, i da mi to... Sve je u oku posmatrača, znate kako kažu, moje oko je to zapazilo. I neke ukućanke nisu imune, zinule su ko ašov na četiri stari, bože moj, šta da rade sada. Filip je to dobro poznate ašov ovde u kući, redovno servisira, okopava te baštice, tako da Fića, nećemo puno predavati značaj nekim ukućankama, ali mislim da treba reći da pored afere Kia i svega toga, verujte mi da je jedna velika zaljubljenost Vlada. To što su rekli da moji izvori nisu pouzdani, to je laž. Sve je istina. Ja verujem u tvoje izvore. Sve je viđeno. Verujem ono što vidim. A i novine ne bi pisale ono što nije istina. Tako je. Eto, tako da, tako. Imate svakakvih tema. Vidjet ćemo šta će se još dešavati. Meni je sad postalo ovo jako zanimljivo. Planirala sam da se ugasim, ali ovo je, bit će nedelja Smederevca. Biće loženja vatre, biće potpale, biće boro, biće svega, tako da nek se spreme za paklenu nedelju. Sa matorine strane. Nemoj matora da dođe još od velikog šepa, molim te samo. Kaži da je to od tvoje strane, molim. Jeste, moje, naravno, naravno. Još jedna poruka stigla. Malo pre smo se čuli. Zaboravio sam da vam kažem da želim jednu pesmu da mi pustite koju posvećuje matoroj. Pesmu će pročitati Baran Čolak. Ćemo poslušati pesmu koju je gospodin koji se malo prejavio, podrška za Sanju i za tebe, poželeo da pustimo od njega za tebe. Koja je to pesma, Baran? Nema problema, evo da ispoštujemo gospodina i da se malo zagrejemo u ovim hladnim danima. Slušamo pesmu Seka Aleksić, baš mi se sviđa tvoja devojka. Slušamo Seku Aleksić na Radio Amneziji 91,3 FM. Mi šaljemo dobre i pozitivne vibracije u vaše tople domove. Radio Amnezija. Slušamo Seku Aleksić. Baš mi se sviđa tvoja ribica. Njami, njami. To je moja čavkica. Da li je fejk ili ne, saznat ćete. Skoro. Idemo. 91,3 FM stereo. Radio Amnezija. Bože, duše, vozi drag. Kako nešto ovako rade ovi moji igrači? Nešto ovako rade i onda se ovako diše. Kakav je bio nastup, brate? A što ste svi stvorili da sam ja probala, brate, 16 puta. I onda ja izlazim, gde mi je mikrofon? Ali smo što ste bila probala. Dugo si me trebao, cijele noći gledao, preko njenog ramena. Kada te provalila, šarma ti opalila, nije mala naivna. Kako ide ono? Ima da gorim dok me skidaš velim pogledom, ima da znam da mi se nje zbog mene odreko, ima da slutim da zbog toga nisam normalna. Baš mi se sviđa tvoja devojka. Evo da ima da volim, da ne skidam velim pogledom. Ima da znam da mi se nije zbog mene odreko. Ima da slutim da zbog toga nisam normalna. Ne mogu da se sredi. Ajde, bio to, bio da idu. Pomeraju. Da, pomeraju mene, nešto pomeraju. Hoćeš ovo, ti treba? Krene onda krenem ja, valganim korakom, odlazimo zajedno. Sad ti služiš. E ovde smo sad nešto. Ima da gorim dok mi skinuš velim pogledom. Ima da znam da mi se nje zbog mene odreko. Ima da slutim da zbog toga nisam normalna. Baš mi se sviđa tvoja devojka. Ima da gorim dok mi skinuš velim pogledom. Ah, ali ja, ajde.
Zanimljivo, intrigantno. Matora, pa šta ti kažeš? Kažem da... Sviđa pesma. Pesma mi se sviđa, vrelo je bilo i ovde, moram priznati. Hvala Banetu Čolaku za pesmu što je pustio, ali moram da ti kažem, nemoj da ti Matori oko zatvori, tako da pazi šta radiš, ja Bane. Ja sam opoštao naše slušalice, ali bit ću... Šalim se, odlična, odlična je pesma. Verovatno su slušali u mom kafiću, puno vas pozdravljaju odatle, pozdrav veliki za Štetu i bit će vam sponsor dokle god bude ova emisija, tako da, eto, imate, kažemo mi, po parče pice od Štete, imate čokoladu i jako mi je drago što sam vaša gošća opet ovde, bit ću, nadam se. Bićeš opet naredna tri meseca, ukoliko ovolika slušanost se nastavi i gledanost, mi ćemo trajati sve do završetka zadruge, dok nas narod bude držao ovde, a samim tim i radio stanicu u životu, što se kaže. Mene zanima, Matora, kako komentarišeš ti Miljanino vojstvo? Jako zanimljivo. Mislila sam prvo da će Miljana da bude ono blagi, ono, da će bude, kako ti kažem, atak na ukućane, blagi teroristički neki napad, da će to biti ono tortura, ali moram ti priznati da Miksi, kakva god bila, kako kažem, uživala se ulogu, ali opet nije sada nešto tu preterano da ona naređuje, nego više hoće da to ostavi dobar pečat i utisak za vođu, tako da sam mislila da će to biti malo. Čak sam ja rekla da neću raditi, ali eto, danas sam odlučila da počistila sam i ja malo i mislim, okej, eto, Miki je tu, desna ruka, omiljeni. Miki, naš Miki Kupinski, omiljeni. Da li vi verujete da će Miki na kraju, to ste zaboravili, sorry, možda ste i pričali ste da o tome, ali ja isto mislim da će još jedno srce osvojiti Miki ovde, a to je kino, verujte mi, ne zna Kija, ne zna Kija. Opa, to smo zaboravili da pomenu, ona ni ne zna šta je znašla. Ona ne zna gde bije, verujte mi, ona neće znati kad Miki, Miki ju niko još nije odoleo, verujte mi. I u prethodnom realitiju je bila jedna slična Kiji, ali mnogo gora, moram priznati, ali mislim da će Miki biti uporan, da na kraju neće biti mjesta ni za Andru, ni za pranje veša, to će biti, znači, bit će Kupinovo i odakle... Obražašanja. Da, obražašanja, da. Da li misliš da je upravo njena mama, Nadica, koju pozdravljamo ovim putem, osjetila da njena čerka može lako da padne u Mikijeve ruke, u kanđe Mikija Kupinskog, pa je samim tim pripretila da se udalji od Mikija, navodno zbog nekih prozivki koje on upućuje za stolom. Pa šta misliš, da li je to samo lažno nekako prikrivanje straha koje je majka htjela da poruči Kiji da se skloni od Mikija, upravo zato jer je osjetila da bi ćerka mogla da padne u njegove kanđe, jer svi znamo ona koja je pala u njegove kanđe nije lako se istrgla. Jeste, baš tako. Mislim da je njena majka videla da je Miki uporan i Miki ima tu smisla za udvaranje i Miki ima, tačno zna kako takvim tipovima kao što je Kija zmija da proda tu neku žvaku, da je navuče na tanak led, da bukvalno žicka kao ovi pingvini ispred ovde za čaj, da prosi za Mikijevu ljubav, na kraju će tako biti. Verujte mi, Miki vrlo dobro zna šta radi.
Tako da mislim da ovaj majka Nadica da ga je samo još više podstakla da još više u tome Miki onako totalno se preda i mislim da će tu biti svašta. Vidjet ćete već. A koliko komplikovanih odnosa u zadruzi. Pa to tek narod čeka. Da. Dok se za sad za komplikovane odnosi odkomplikuju i razriješće. Mnogo će se drugih zakomplikovati. Tako da, ja ne znam, ja mislim da će 31. maja kad bude kraj zadruge, ako Bog da, Bože ti pomoći. Ako vi dragi, ako Bog da, ako završi se sve to, da se ništa tu neće režiti. Ništa. Da će se zadruga 2 morati bazirati na ljudima koji su bili u zadruzi 1 kako bi se neki odnosi otpetljali. On se toliko zapetljali. Ne znam da li ste primetili da ni jedna veza ovdje nije, da kažeš da, eto, da ne uzimam, pa čak ni Sloba, ni Luna. I tu je komplikovano, se nešto dešava. Jackson je imao koliko devojaka i dalje pominje debelu i dalje tu, evo, sad je zaljubno u minu, siđala mu se, jel? To, nijedna veza, da kažeš, nije bez veze. Sve je još nešto tu upetljano. Tako da mislim da će se tu biti mnogo zapravo. Matora, ti kad imaš moć predosećaja, ti pričaš o Jacksonu, a upravo je stigla poruka za Jacksona i to, verovali ili ne, od koga, Milanče, reci ti, molim te, ja sam ostao bez teksta. Pročit ćemo na kraju poruke. Kaže, Nemanja sine, molim te da se više ne blamiraš. Poslaće ti mama kamion upaljača i hrane, samo da ne kukaš više. Vratili smo snimke i Miki Kupinski je bio u pravu. Slagao si da si samo jednom jeo za 48 sati. Jeo si, sine, dragi, 72 puta. Znaš što si otišao tamo i u čemu si najbolji i majka je preponosna na tebe što se toga tiče. Puno te voli tvoja mama, Dragana. PC, ti za mene ne brini, ja sam uvek dobro. Ljubim te. A od mame, Dragane, poruka za Djeksa. 72 puta. Brojali su koliko je puta jeo. Pa neko ne sažvaće 72 puta u toku dana. Dobro, on čovjek ima ovaj... Počeli da kuva, ne znam da li ste primetili. I Zoran i kuva. Odmenio je ovaj Marka Miljkovića, više ga ne viđamo u kuhinji. Doduše, moram vam priznati, mi imamo taj kuhinski ovaj klan, gdje se svi nekako družimo i tako mesimo. Razmenjujete začine. Razvlačimo kiflice, znaš kako to ide. Testo svakojako, tu čolak naravno dominira, ali ovaj... moram ti priznati da se Jackson nekako nije nekako tu sa nama, nekako uvek to radi sam, nekako da ga drugi ne vide. Ti znaš da je samoživ dok to radi? Jackson ima čak i uvek svoje emisije, znaš ti to? U kuhinji. Kuvanje sa Jacksonom od 7 i 15 do 15 do 8 imaš svaki dan Jacksonovi recepti. Možda da ne bi drugim utražili, znaš ono, daj malo, daj grizi to. On kaže onda ne mogu, radim emisiju, daću posle povijek. Da. Evo, Matora, pre nego što ako imaš još neku priču za nas, razmisli koja je to da bude onako upečatljiva. Dok ti to smisliš, Matora, mi imamo ponovo da pročitamo naše sponzore i još jednom male oglase, ništa lično. Sponzori ove nedelje. Srpski telegraf, svakog utorka, besplatan dodatak reality. Klub Skala Užice, kafe Šteta Železnik, vlasnice Matore Tomić.